Srbiji su u protekla 24 časa testirane 16.022 osobe, od kojih je 4.080 pozitivno na koronavirus. U protekla 24 sata preminulo je 49 osoba. Na respiratorima se trenutno nalazi 313 pacijenata. Broj aktivnih slučajeva u našoj zemlji 9.651, dok je ukupan broj registrovanih slučajeva 307.827. U Srbiji su od posledica koronavirusa prema zvaničnim podacima preminule 2.782 osobe. Specijalnim avionom u Srbiju je stigao prvi kontingent Pfizerove vakcine koji je dopremljen posebnim kontejnerima. Vakcine su transportovane na Institut Torlak i proveravaju se u laboratoriji. U toku je sednica koordinacionog tima za imunizaciju i u toku dana znaćemo tačno ko će prvi da primi vakcine, budući da je do sada stiglo 4.875 doza. Važno je da je vakcina stigla u Srbiji i da će u toku sledeće nedelje početi imunizacija, što je veliki uspeh, rekao je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek. Podsjetio je da je Agencija za lekove dala dozvolu za uvoz oko 24.000 vakcina, te da se u januaru očekuje još oko 21.000 Pfizerovih, dodajući da se intenzivno razgovara i o ruskoj i o kineskoj vakcini. Đerlek je istakao da je u potpunosti poštovan protokol hladnog lanca, te da je vakcina odmah smeštena u hladnjaču na minus 80 stepeni. Osnovna osobina virusa je da se menja i mutacije koje se javljaju su normalne i češće, što je veća prokuženost ili veći broj vakcinisanih, rekao je virusolog Milanko Šekler. Novi soj koronavirusa koji se pojavio u Velikoj Britaniji ne treba da izaziva paniku, jer je on uočen još u septembru. Drugo je pitanje kako će to uticati na efikasnost vakcine, još je rano da se to zna, tvrdi Šekler. Imunolog Srđo Janković izjavio je da je medicinski deo kriznog štaba već tražio da se obustave letovi iz Velike Britanije zbog novog soja koronavirusa. Kada će to biti sprovedeno, zavisi od drugih pitanja, dodao je Janković. Kada je reč o merama za novu godinu, rekao je da se još ne zna kakve će one biti, jer se mere ne donose unapred, nego u realnom vremenu. U Bosni i Hercegovini su u poslednja 24 sata od testiranih 3.399 osoba potvrđena 674 slučaja koronavirusa. Preminulo je 85 zaraženih. U Sloveniji je potvrđeno novih 1.474 slučaja koronavirusa, a od posledica te infekcije preminulo je 39 osoba. U 13 gradova u ovoj državi počinje dobrovoljno masovno testiranje na koronavirus pod okriljem Ministarstva zdravlja. U pitanju su brzi antigen testovi koji se sada tretiraju jednakim kao PCR testovi. U Hrvatskoj je zabeleženo 1.595 novih slučajeva zaraze, dok je preminula još 71 osoba. Hospitalizovano je skoro 2.900 pacijenata, od kojih je na respiratoru njih 294. U svetu je od početka pandemije potvrđeno više od 77 miliona slučajeva zaraze koronavirusom, dok je trenutno aktivno više od 21 milion slučajeva. Od posledica zaraze preminulo je 1.709.000 ljudi, dok se preko 54 miliona osoba oporavilo. Najviše zaraženih i preminulih ima u Sjedinjenim Američkim Državama, a veliki broj inficiranih svakodnevno se beleži i u Brazilu i Indiji. Broj obolele dece od koronavirusa u Sjedinjenim Državama je skočio za 25% u prethodne dve nedelje, tačnije u periodu između 3. i 17. decembra, saopštilo je Udruženje Američke pedijatrijske akademije. Dodaju da treba što pre da prikupe što više podataka na dugotrajan efekat pandemije na decu, uključujući i načine na koji virus može da na duže staze ošteti dečje zdravlje, ali da im izazove emotivne i mentalne probleme.
U toku ispitivanja novog soja koronavirusa otkrivenog u Velikoj Britaniji, saopšteno iz Svetske zdravstvene organizacije, od Brisela do Ženeve više od 40 zemalja zabranilo je dolaske putnika iz Britanije, a Švedska je zatvorila granicu za putnike iz Danske, takođe zbog otkrića nove zaraznije varijante virusa. Mediji ističu da će na sastanku u Briselu 27 članica Evropske unije usaglasiti zajednički odgovor na ovu blokadu, a francuski ministar za Evropu kaže da će biti potrebni novi zdravstveni protokoli i masovno testiranje. Premijer Boris Johnson je preko noći naredio da počnu masovna testiranja sa britanske strane granice. Izvršni direktor kompanije BioNTech, Ugur Sahin, izjavio je da trenutno ne može da tvrdi da njihova vakcina deluje protiv novog soja, ali da sva dosadašnja naučna ispitivanja ukazuju da je ona uspešna i kod novih mutacija virusa. To ćemo pouzdano znati kada se ispitivanje završi i za dve nedelje dobijemo podatke, dodao je Sahin. U Austriji je registrovano još 1853 nova slučaja zaraze koronavirusom, a umrlo je još 105 osoba. Beč će 27. decembra početi sa vakcinisanjem. Prve imunizacije biće sprovedene u jednom staračkom domu i jednoj COVID jedinici. U prvoj tranši će Austrija neposredno pred katolički Božić dobiti 10.000 vakcina, a zatim sledi dalja isporuka od 270.000 da bi krajem marta ukupno bilo na raspolaganju 1.000.000 vakcina. U trenutku kada kruže brojne teorije zavere o vakcinama protiv COVID-19, Pfizer i Moderna, dve farmaceutske kuće koje su među prvima razvile vakcine, objavile su sastojke koje one sadrže. Aktivni sastojak vakcine su modifikovani isečci virusnog i genetskog materijala, odnosno informacione RNK koja služi telu kao genetska vreća za udaranje, kako bi naučilo kako da se bori protiv proteina koji pomažu COVID-19 da uđu u naše ćelije, slikovito objašnjava Business Insider. Mešavina šećera, soli i masti služi da ublaži efekat vakcine na telo i omogući da bude data putem intramuskularne injekcije. A zaraza COVID-19 proširila se i na poslednji kontinent koji do sada nije zahvatila, Antarktik. U jednoj čileanskoj vojnoj bazi 36 vojnika je testirano pozitivno na koronavirus. Čileanska vojna baza nalazi se na najsevernijem vrhu zapadne strane Antarktika, daleko od australijske baze na istočnoj strani ledenog kontinenta.